Još jedan put veliko hvala na izuzetno vrednoj i značajnoj donaciji za nas i živela solidarnost i naše prijateljstvo i verujem da će građani Srbije moći da vide koliko nam je koristilo, iako to možda nije najbolja reč da se opiše, prijateljstvo, ali koliko i drugima koristi prijateljstvo sa nama, jer samo zajedno možemo da pobedimo ne samo ovu tešku bolest, već brojne izazove koji su pred nama i to rekao bih možda i u narednom periodu, tokom leta, ali mnogo više tokom jeseni i zime. It's a good day. It's a good day. Danas je zaista dobar dan, dan solidarnosti, dan saradnje. Srbija je dobila dodatnu opremu za borbu protiv COVID-19, konkretno medicinske mašine. Fighting COVID-19. Serbia as every other part of Europe and most of the world has been nije samo Srbija pogođena COVID-19, već i čitava Evropa, čitav svet i svi se odlučno bore i sarađuju u borbi protiv ovoga. With cooperation and with the strong determination to overcome these difficulties. A to što je bio potpuni haos na tržištu respiratora, jer su se ljudi borili za opstanak i borili za život u mnogim zemljama, ih nije bilo dovoljno, pa su lekari morali da biraju ko da preživi tog dana. Srbija, srećom, u toj situaciji nije bila, ali mi moramo da mislimo i na budućnost. Ja sam rekao našim prijateljima Fabriciju i Jelsti da se Srbija već sprema za drugi talas. Vi ste sada mogli da vidite da ovaj magazin u kojem je uvek bilo mnogo robe, da je danas najpuniji i Srbija je spremna. Dakle, mi smo sebe uspeli da obezbedimo, ali uspeli i mnogima da pomognemo.